ovako prođeš kod mene. Zašto prolazim? Da, pitam te šta ti si, si opet nešto kao ljubo. Pitao sam da, što si izašao, šta, šta je bilo? Zavjerala sam se zbog nečeg drugog. Pa meni ćeš da tako pa ne, nego rekla sam da, ne, da sam jela, da neću. Kako si mi rekla? Pa, ma još malo, još malo, još malo. Još malo. Što, što meni će kaži? To, to, dosta. Dosta. Ne, to ne razumem. Da, da, da. Idem ja. Dokle si pa vodi? Kaže, izvim, seću nešto sa si se bio, nisam objasniš, nekada mu mi kažeš. Šta? Možda to traje. Evo, do ovde, Mić. Sipaš. Evo, do ovde vode. Da, uzao sam da tebi dam i još nekome. I? Si zbog toga ljudi? Imaš tu slatku, uzmi slatku. Zbog toga si bila ljudi? A sad ne trebam ti dam. Imaš kine čokolade. Jel sam cijelo njoj da dam? Jel ona među četiri, četiri, normalno što je normalno? Šta si? Ne, to ne mogu da ne jedu ti dam tijelo cijelo, jer ću dam još nekome ko mi da rad zove. Ne, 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 uzmi! Kupit ću sutra čoveče, ne. Kako? Sanji? Ne, nisam, čao. Ne, Sanji nisam, da. Pitao sam jel hoće, kaže na trenje. A njoj sa, njoj ona dobro zna zašto sam uzeo to, ja sam dao pored tebe koje još nekome da dam. A ti si se naljutila već u napred? Ne, naljutila sam zbog toga, zbog nečeg druga, ti zbog toga, ali pa, znam, a ti se ljutiš na mene svaki dan, zato ću ja s tobom da nekako ovako. Vi jete da vi to pomanju. Ne, ne. Ne, ne. Ma čekam i ja po... Možete mi staviti, ne možete mi staviti. Možete samo pričaš samo i ne pričaš. A, da. Uvek. Šta treba ponet? Da, ne mogu da li kako ja dobiju, odakle? Odakle mi kad je svako dobio pojedno? Zašto ti ne pušiš? Pa dobro. Svako mi je bilo po jedno cigare. Yes. I uva sam uzao da dam, nek, da dam tebi i još nekome. Kako kad si me tad otero, rekao si, šta je imao kome da dajem cigaretu? Tako, zato što sam te pitala, stavio si iza i ja sam... A kakve veze imaš sa tom, to je moje, moj paket cigarete i ja, ja ću duzeti. Šta je sad poenta rasprave naše? Koja je poenta rasprave naše? Da ne bi te ja dao od te cigare, od te paket ne bi tebi dao nešto. Ako si mi obrušio... Ne, ja sam ti obrušio, da. Jesi mi... Ne, nisam ti obrušio, obrušio sam ti tom trenutku kad si nekad daj mi uzmi cigare, nema ti ovako da ti dam. Nego sam čekao da vidim, nisam ni znao da je tako, kad je znao da uzao sam, namjerno sam uzao, da sam da ostavim, pa sam namjerno uzao da bi dao nekome. A ti si sigurno jedna od njih. A ti ne možeš onda da prolaziš, ne možeš prolaziš kroz mene. Nervira me to zato što, vidi, kad si, sad ću da ti kratko i jasno objasnim sve. Kad nisam mislio na tebe, zato što sam bio ovaj, levo i desno, tada si bilo pravo. Nisam te pitao nekad kad trebaš da jedeš, da si gladna i ovo. To radim zadnjih mjesec dana. Ista si. Neću pričati s tobom. Ne, ista si identična. A ja sam sad skroz drugačiji, ja te stalno pitam kad ćeš da jedeš, ka, stalno te pitam da, u njoj. Da, ja treba to da kažem da bi mi ti pitao. Ne, šta da kažeš, ne, nego trebaš se ponašaš ti isto. Ako si, ako si ti imala zamerku na mene, da ja nisam bio takav, sad sam. Ne možeš da mi budeš svaki drugi dan nedrkana. Ne interesuje me to. Jesi, pa ne zanima, nemoj da dođeš od meni onda da treba. Zašto nikad nisi prišao da pričaš sa mnom? Zato što imam toliko svojih obaveza i da, pa naravno. Pa šta onda čemu je? Onda moraš da me razumeš. Ne mogu da te razumem. Ako ne možeš da pričaš sa mnom. Kako više ako ne mogu pričati? Pa, ti dolaziš, ne dolazim ja kod tebe. Dođeš ti kod mene i onda ti se nadrkavaš. Zašto smakala onaj dan bez razloga? Ovdje. Ma ja ne znam zašto si ti plakao. Ali o tome se radi. A problem je, znači, pored svega trebam da ti titram jaja još. Ne, ne, trebam da. Nego šta je poenta? Da pričam s tobom 12 sati pored svega što imam svoje. Pa ne kapiramo, zato što si jedno vreme si mi govorila zašto. Jer sam bio kao govorio, nisam razmišljao što tebi, da te pitam da si gladna, ni da te pitam da li ti treba nešto, a to sad radim sve. E sad ne možeš da mi izmišljaš te priče. Sad da je sad treća priča, da trebam da još da pričam 112 sati. Ne, ne tražim. Dobro, okej, okay, samo ti kažem, jer ako budeš, nisam nervozan. Nije sad nervozan. Ako budeš tako dalje, ja nemam potrebe uopšte, ti možeš slobodno se naljutiš, ali nemoj da se odljučuješ. Nemoj da se odljučuješ. Ja me sad ne interesujem. Jer sam uradio ono što sam ja mislio da sam grešio i prihvatio sam od tebe koji si 30 godina mlađa od mene i promenio sam, a ti dalje si baksus. E pa ne reši. Pa jesi. Jer se svaki dan ljutiš svaki nešto što kažem ti izaš nadurena. Ne treba mi to. Jer ja sam s tobom pričao više nego sa svojom čerkom u životu. I ja imam pravo da ne pričam uopšte s tobom. Ako ti možeš samo da ne pričaš. I ja to prihvatam. Ja sad, na primjer, ja sam pričao s Mićom, gde Mićo mi kaže, otere nju, jel, ona te lagala te za to nešto, ja te nisam otero. Znači, ja radim ono što ja hoću. Ko što je njoj objašnjeno? Nebitno je. Slagala si me. U oči si me gledala, molio sam te da ne uradiš nešto, uradila si posle 10 sekundi. Ali to ne slagala. Nego šta je? Pogrešila, zato što sam... Pa kad te zamoli nešto da ne uradiš i ti ne uradiš, to nije slaganje.
Da, slagala si me, gledala si moć. Ali ja kažem, i pored toga prošlo je dete, skapiram sve ostalo. Ali ne možeš dalje tako, ne možeš ti da prolaziš i da si ti nadrkan i da mi doleš nadrkan i ako ja tebi nešto kažem, da ja pazim i na to. Nemam potrebe, stvarno. Okej, okay, ali neko citirati i skoliram ja da... Sve u redu, ali ne treba, ne možeš, da bi se, ti si zadnjih 20 dana, meni, 16 puta izlazila od dana. Ali znam, ali nemoj da dole, nemoj dolaziš kod mene ako si nisi okej, okay, da bi, šta, da bi ja bio isto ne okej. Okay. Ja neću dođem kod tebe nadrkan i da ti nabacujem sad ovako po probleme. Ne, to ne radim. Sklonim se ovdje ili odim s kim krenu, popričam i to je to. Ti mi pričaš, ja kažem okej. Okay. Pa nemaš kim zato što si takva. Ne, ne želim da pričam nisam. Ne, nego ne želim niko s tobom da pričam. Ne želim pa što ne pričaš? Ne želim. Pa što ne? Zato što o takvim problemima ne želim da pričam. A samom se gleda. Ne. Dobro, ja ti samo kažem, ja te molim da nemaš, da ne radiš to, da ne bi posle ti bilo da ja da kažem, e sad me stvarno ne interesuje šta hoćeš, da ne bi ti posle bila da kažeš, je viš ti si gad koji ne zanimaš me, koji te ne zanimaš, da ja tebe, da ti mene ne zanimaš uopšte, e ja sam sad dokazao da me zanimaš i da sam ja prihvatio ovoj grešku. Samo nemoj dalje da ideš, nemoj sad, i dalje tebi teško, i dalje ovo teško, ja ti obzirno kažem. Deteta mi mog, nisam s njom pričao ovako u zadnjih 10 godina, koliko sam s tobom za 10 meseci. I ja mislim da imam pravo, apsolutno, da kažem šta hoću. U smislu da ne kažem, da te ne želim da te vidim, ni da te čujem. Jer ako mogu s njom to da bude, ako to što sam pogrešio, onda mogu i s tobom. Ali ja samo kažem da mislim da znaš da sam se totalno provao, ali mislim da si se tu razmazila dodatno. Jer kad sam ti pokazao, ti si samo pokazala obrtnu, bila si nad stanom. Kad nešto, kad je Maja tu bila, nešto, pa se nadrkaš kao odiš, pa to se nadrkaš kao odiš, pa kao još šta ovi govore za mene, pa šta ovo, pa ti radiš to, dete, ne radim ja. Kao tamo što su ti tamo, si sede i on ti se dere, nemoj da ne dole, ti namjerno sediš sa 20 muškaraca u 2 sata. I ti kao sad si cool. I ja sad kad meni kažeš, kao što, bole me kurac. Bole me kurac, ti znaš sigurno moje mišljenje kako je bilo. Pa ti znaš sigurno moje mišljenje da bi ti rekao idi odmah, nego nisi to da ti kažem. Ne smiješ ni gledati. Ali ti to radiš, to je tvoj problem sa ostalim ljudima, to mene zanima. Ti sa mnom kad pričaš i kad se pa meni se drkaš. To što se drkaš drugima, to mene zanima. Iako drugi meni dolazi i kažu što mala, što ovako. Jebite se, vaše. Vi ste se... Pokušali ste i vi, vaše, ja nisam, ja sam digao ruku sa... Nema veze. Pričali ste s njom, pitali ste je, vaše brate da se raspravite s njom, ja neću da učeš. Jer svi tu isti su ti pitali i za pranje, i za ovo, i za ono, i za ono. E, zato ne mešam se. Kad meni nešto nije, ja ću tebi kažem, molim te skloni se. I ti ćeš to uraditi. A za ostalo me ne brine. Ba, molim me brine. Ali ja opet sad tebi kad ti vidite ovako pričam, ja ti nisi u pravu. Slažem se. Pa, dobro. Nisam okej. Okay. Dobro, okej. Okay. Hoćeš cigare? Dobro, dijete, baš. Ne možeš da skapira neke svoje.